Joga, u najkraće može se opisati kao kombinacija telesnih i duhovnih vežbi. Već godinama popularnost ove aktivnosti raste i u našoj zemlji, a iako je većina ljudi ne bi povezala sa sportom, ona je zvanično priznata za sportsku disciplinu, a postoji čak i takmičarska verzija joge. Više o ovoj temi raspitali smo se u Holističkom centru Chandra Yoga, edukativnom prostoru u Nišu, gde nam je sagovornik bila Nataša Nikolić, međunarodna učiteljica joge i meditacije, koja je i holistički terapeut. Evo, mi smo sada u uvodu pokazala si mi, Nataša, neki taj osnovni položaj. Nisam ga baš do kraja ispratio, ali otprilike pretpostavljam da je to kako ti sediš je sigurno ono kako je pravilno sedeti za početak svake vežbe. Pa pravilno što se tiče donje polovine tela, ne bih toliko pridala značaj donje polovini tela koliko položaju trupa i kičme. Negde nam je bitno u stvari, pošto nam je fizička kičma bukvalno i fizički centar i pritom je prati neka energetska ili takozvana astralna kičma, tako da nam je u stvari to bitno da bude u poravnanju, a kukovi će se vremenom otvoriti i nekako će to i na kraju krajeva i gravitacija radi svoje, tako da pobedit će sile prostora u smislu otvaranja karlice, ali u stvari leđa su nam negde primarna stvar. Time Out je sportska emisija i sigurno će naši gledalci biti iznenađeni kada vide da nismo ovog puta izabrali kao temu ni košarku, ni fudbal, tenis, neki od tih najpopularnijih sportova kod nas koji najčešće jesu priče koje obrađujemo. Odmah da razjasnimo tu dilemu. Zvanično je joga registrovana kao sportska disciplina. Hajde da odmah razjasnimo i tu dilemu na početku razgovora. Da li joga može da se svrsta u sport ili ne? Da, postoje te dileme i prosto postoji čitava polemika u joga zajednici, u tim nekim našim, da kažem, stručnim krugovima. Šta je u smislu da joga je došla na zapad pre nekoliko desetina godina, pre možda pola veka, i u tom smislu je čitava ta priča oko popularizacije joge donela njeno omasovljenje i prosto nam je danas dostupnija nego ikada. Imali smo, ranije ta znanja su se čuvala kao sveta znanja i prosto su bila potpuno nedostupna, sad su nam tu na dohvat ruke. Međutim, ono što je senka, druga strana tog procesa jeste da je negdje izgubila tu svoju esencijalnu nit, jer vedska učenja upravo kažu da je ta duhovna dimenzija zapravo najvažnija i da u njoj leži jedna moralna snaga i razvojni aspekt kako individualnog razvoja svesti, tako i kolektivno, prosto buđenje potencijala na nivou globalnog društva i čitavog čovečanstva. Tako da, ja bih rekla da je telo, odnosno negde nega tela i želja za unapređenjem telesnog zdravlja, apsolutno legitiman razlog, nije to ništa sporno, ali ono što je zaista jako važno da razumemo jeste, i što je negde moja obaveza i odgovornost da kažem, jeste da je taj telesni aspekt samo neka prva stepenica, prvi korak, i da zapravo istinska joga svom osnovnom zadatku negovanja duše, zaista je tako, pristupa preko tela. Do duševnog dela potrebno je i vreme stići, a i nekako ova emisija nam je onako posvećena sportu, pa ćemo se sada držati tog dela, nemoj mi zamjeriti. Ono što ja znam za priče profesionalnih sportista koji veruju da i jesu zaista u top fizičkoj formi i mogu da urade mnoge naporne, fizički naporne stvari koje obični ljudi koji ne treniraju ne mogu, ali kada im se desi da probaju jogu, prosto se iznenade da jednostavno su aktivirani i neki mišići, da tu postoje neki pokreti za koje možda oni čak nisu ni bili svesni da imaju taj neki napor koji je potrebno uložiti da bi se izvela neka vežba, i iznenade se da jednostavno u početku ne mogu da izvedu većinu stvari. A opet sa druge strane kažu da je joga prilagođena svima, što se kaže od 7 do 77, možda i više. Da, pa dobro, zavisi koja vrsta joge i koja, s obzirom da u jogi imamo taj neki osmostruki sistem, tako da imamo 8 nekih stepenika, sad zavisi šta se od toga primenjuje, da li je to neki aspekt meditativnog stanja, da li je ta fizička praksa asana, ali ono što smo i malo prepomenuli jeste da postoji, dakle, činjenica je da postoji taj aspekt fizičke snage i fleksibilnosti i neke vrste telesne izdržljivosti. Postoji taj mentalni, dakle drugačije nam je kad je dobar fokus, kada imamo tu nežnu koncentraciju, kada imamo adekvatno disanje. To su faktori koji zaista mogu da izvuku taj potencijal koji je u svima nama, bez izuzetka, ali prosto kao da nemamo pristup, da možda nismo svesni. Tako da na taj način koncentracija,
plus adekvatno disanje, plus širenje kapaciteta naših pluća i širenje energetskih kapaciteta nam u stvari daje mogućnost da budemo naravno i fizički zdravi i jaki i izdržljivi, ali da imamo i taj neki mentalni bolji fokus, ajde tako da kažemo. Da li grešim ako kažem kod ostalih sportova, odnosno kod sportova, primjera radi teretana, kaže se što više boli, znači da je efekat bolji, kod trčanja se traži da prelazimo maksimum naše fizičke snage, kod ostalih sportova je uvek tako, ali čini mi se, makar je moj utisak, da kod joge svako od polaznika nekog od tih časova, pošto se kod vas ne kaže trening nego čas, da svako od polaznika tog časa zapravo ide do one granice do koje je njemu prijatno, da se ne prelazi taj osjećaj prijatnosti u vežbama. Jedna od prvih stvari koje kažemo na svakom susretu jeste to da bude negde granica prijatnosti, jedna stvar, druga stvar da dah bude kompas, u smislu da će se svako preterivanje, svako forsiranje odraziti na dah, u smislu da kada mnogo puta smo bili svedoci čak i u svakodnevnom nekom hodu, kada smo u žurbi, kada smo eventualno nervozni, dah postaje plići, pa isto i na tom terenu yoga prakse, kad prosto idemo preko onoga što u datom trenutku možemo. I opet ću se vratiti na ono pitanje od malopre, praktično jogom mogu da se bave svi, pa tako i stariji ljudi. Malo je drugačiji pristup, mora negde, mislim, nema tu moranja, ali je poželjno prilagoditi naravno i zdravstvenom stanju i sposobnostima i nameri te osobe, dakle šta je potrebno, sa kojom namerom je došao ili došla, ali svakako da ne postoje ograničenja, više taj mudri pristup, inteligentan pristup praksi. Nataša, zašto nema više muškaraca u jogi? Aha, odlično pitanje. Ne znam zaista, mislim da je neka predrasuda u pitanju. To je globalni trend. Inače, joga sad svetski fenomen, ali globalni trend je da ima mnogo više žena i postoji nekoliko teorija zašto je to tako. Jedna od njih kaže da je joga bila dugo u rukama muškaraca, da je bilo sveto znanje koje se onako strogo čuvalo od žena. Sada je to neka druga, da kažem, krajnost, jer u stvari opet balans, dakle trebalo bi da bude imamo muških polaznika, ali ipak značajno manje nego žena. Mislim da je nedostatak u informaciji, zato kažem obavez i odgovornost da se kaže kako jeste, u smislu da zaista ne postoji, mislim, svima nam je potreban i unutrašnji mir i vitalnost i to neko upoznavanje i istinsko razumevanje sebe, tako da tu nema razlike da li su u pitanju muškarci ili žene, ali dobro, polako se menjaju stvari. Kod sportskih disciplina praktično svih, ako pričam i o atletici, fudbalu, o drugim sportovima, svugde imamo situaciju da je, nažalost, neizbežna stavka u bavljenju sportom i povređivanje. Ja još nisam čuo za povredu u jogi. Pa ima, mislim da svaka telesna praksa nosi prosto rizik. Naša tijela su dizajnirana za pokret, međutim, opet je to svesnost kao taj ključni moment da li radimo pravilno, da li poštujemo granice svog tijela. Tako da povrede se dešavaju, ali to je zanemarljivo. Baš redkost. Koliko je joga zapravo bezbedna govori podatak koji je mene istina iznenadio, da postoji čak i joga za trudnice. Jeste, da, postoji, čitav je to da kažemo pravac, prenatalna joga i onako daje odlične rezultate u smislu da je to posebna životna faza koja je po prirodi stvari negde stresna i zbog tih hormonskih, da kažem, turbulencija traži jednu psihičku pripremu, tako da postoji, da, i vrlo se lepo pokazala. Ovako se približavamo kraju našeg ovog razgovora, pa me sada zanima šta je prva stvar koju bih ja kao apsolutni početnik, kada dođem na moj prvi čas joge, šta je prva stvar koju ja treba da naučim? Da li je to nešto od ovih fizičkih stvari, pravilno sedenje, ili je nešto iz te duhovne sfere koje smo malo prepominjali? Dah, prvo disanje, to je nekako instrument koji nam je zapravo proces, koji je od vitalnog značaja, koji nam je uvek tu i kojim zapravo možemo kompletno da menjamo našu fiziologiju, jer na taj način kroz regulaciju disanja utičemo na nervni sistem, na endokrini sistem, bukvalno na hemijskom i vršena su silna neka istraživanja na institucijama širom sveta, mislim stvarno svetskog renomea, gde su pokazali da zapravo dah apsolutno menja naše unutrašnje stanje. Od toga da može da nas uvede u stanje dubokog mira ili pak kad je nepravilno može da izazove, ajde sad ovako, radikalno panični napad. Tako da disanje je prva stvar.
Možda bi na kraju najispravniji bio zaključak da u jogi, čak i ako vežbamo sa grupom, treba da posmatramo sebe. Istina je da joga pored duha osnažuje i telo i sa te strane jeste jako bliska tradicionalnim sportovima.